A sad idemo ponovo do naše Marije da vidimo šta nam je to sad pripremila. Izvoli, Marija. Bojana, dobro jutro još jednom od ekipe sa terena. Mislim da nije trebala bolja najava. Sa nama je Iva Durković, 19-godišnja mlada muzičarka. Viola je tu, Iva je tu. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, mi najavljujemo tvoj prvi solistički koncert. Koncert večeras u 19 časova u sali Kica Budotomović. Međutim, sad se to sve priprema polako. Je li sve spremno? Jeste, rekla bih da je sve spremno za večeras. Ja sam jako uzbuđena, jako sam srećna i baš jedva čekam da izađem na scenu večeras. Za tebi ovo nije svakako prvi put da nastupaš, ali jeste prvi put sama, imali određene doze treme? Pa ima, ali mislim da je to sve kao neka odgovornost da sve bude okej, da sve bude dobro noćas. Ali mislim da ipak više pobjeđuje to uzbuđenje. Šta će sve večeras publika imati priliku da čuje? Evo, ti si jutros nešto izvela za naše gledaoce. Da, večeras će publika biti u mogućnosti da čuje tri kompozicije, a to su sonata za violu i klavir u D-molu Mihajla Glinke, koncert za violu u G-duru Antona Štamica i ova kompozicija čiji sam sad početak odsvirala, a to je Bruhov kolni drej. Je li ti neko pomogao u repertoaru da to sastaviš ili je to negdje bila tvoja želja i neki tvoj, da kažemo, neke tvoje možda omiljene kompozicije? Pa svakako da jeste. Imala sam pomoć od svog profesora Jovani Kočevića, naravno kao i u svemu do sad. Ali trudili smo se da noćas budu na repertoaru kompozicije koje će jednako se svidjeti meni kao izvođaču i publici, naravno, koja će doći da sluša. E sad, kako izgledaju te pripreme? Publika će večeras čuti kako ti sviraš, evo i naši gledalci su čuli kako to lijepo zvuči. Kako to izgleda kada recimo ti znaš da imaš prvi solistički koncert? Kako teko pripreme? Pa pripreme smo počeli zvanično za koncert negdje možda sredinom marta ove godine kad smo ustanovili tačan datum i tačan repertoar, ali mislim da ipak pripreme traju mnogo duže i da su počele bukvalno na početku moje srednje škole, tako da od tad konstantno radimo i mislim da je sad ovaj koncert samo zaokružena cjelina. Šta znači konstantan rad? Neko ko svira violu, koliko je to sati dnevno sviranje, uvježbavanja? Koliko je potrebno zapravo posvetiti i vremena i ljubavi prema instrumentu? Pa, pored drugih obaveza koje imam oko škole, trudim se da dnevno sviram oko 5-6 sati. Naravno, zbog tih drugih obaveza ponekad ne stignem, ponekad imam nešto drugo, ponekad moram da izdvojim više vremena, ponekad mogu da izdvojim manje vremena, ali trudim se da u kontinuitetu tako radim i trudim se. Hoće li biti još koncerata sad tokom ljeta? Pa nadam se, bit će svakako koncert ljetnje kampa za kamernu muziku u kojem ću učestovati, tako da nadam se da će i to biti lijepo. Sad ti pominješ školske obaveze, međutim od septembra krećeš i na fakultet i to u London. Kako teku pripreme, kako izgledao prijemni ispit, eto, podijeli sa našim gledalcima i to iskustvo. Da, više nisam srednjoškolka, nažalost, sada počinjem studije. Prijemni ispit sam položila u decembru prošle godine i to je bilo malo čudno sve, iskreno zato što je bilo sve online i bilo je drugačije u odnosu na sve na što sam navikla ranije. Ali bilo jeste zahtjevno, ali prošlo je, ja sam prošla, tako da jedno svakako zanimljivo iskustvo. A od septembra... Šta te tek očekuje? Da, od septembra me očekuje velika promjena, svakako. I radujem se i malo me strah, ali nadam se da će sve biti okej. Smijem li te pitati zašto baš viola, eto za kraj? Pa na to pitanje nikad nemam neki tačan odgovor. Jednostavno mi se sviđa instrument,
to je instrument koji mi najviše odgovara i njena boja i karakter i zvuk, tako da mislim da je to to. Iva, hvala najljepše što si izdvojila vrijeme za Boje jutra i želim ti puno sreće večeras. Hvala puno. Možemo li čuti još mali dio za kraj? Može. Hvala. Uživajte, poštovani gledalci.